drugari, naš jedan kratak tutorial gde ćemo izvršiti podešavanje mikrotika u slučaju dobijete internet pristup recimo kao optiku od Telekoma ili neki microwave link od Telekoma. Dobili smo, rekli smo, znači Ethernet 1 će biti WAN port. Volim da odmah napišem koji mi je port za koju namenu. Ovdje ćemo staviti javnu adresu i Ethernet 5, odnosno Ethernet 4 u ovom slučaju, pošto je uređaj nema 5 portova, će biti LAN segment. Zatim, idemo da dodelimo blok javnih IP adresa koje nam je dodelio Telekom. Znači, WAN blok su adrese prema Telekomu, odnosno adrese na WAN interfejsu. Ovo zanemarite, ovo je neka moja konfiguracija kako bih imao pristup ovom mikrotiku. Dodajemo javnu IP adresu 1.1.1.2 kroz 30 na interfejs Ethernet 1 WAN. To izgleda ovako. Zatim dodajemo IP rutu, znači IP ruta će biti, dodajemo sve nule, gate će biti 1.1.1.1. Sada se ne bi odsekao, ovo ne morate podešavate, znači staviti distance 10. Znači evo je statička ruta, to je default gateway, default ruta. I ovim smo završili konfiguraciju prema Telekomu, odnosno konfiguraciju tog WAN interfejsa i samim tim naš mikrotik je sada sposoban da izađe na internet. Idemo dalje u konfiguraciju javne IP adrese, znači za javnu drugu, to jest dobili smo blok javnih LAN IP adresa koje ćemo dodeliti jednu na Ethernet 2. Znači idemo konfigurišemo iz onog primjera Ethernet 2 sa 2.2.2.1 kroz 30 na Ethernet 2 i nakon ovoga, znači naš server koji ćemo povezati na Ethernet port 2 konfigurišemo sa IP adresom 2.2.2.2 maske kroz 30 ili 255.255.255.252. Nakon toga ostaje da konfigurišemo LAN blok, znači dodajemo 192.168.1.1/24 na Ethernet 4, odnosno Ethernet 5 u ovom primjeru, pošto imam 4 porta, koristit ću Ethernet 4. Zatim potrebno je da konfigurišemo, ostaje DHCP server na LAN mreži, znači gde možete povežiti jedan računar, znači ovdje možete povežiti jedan računar ili switch sa više računara. Znači konfigurisat ćemo DHCP server, konfigurisat ćemo NAT. Za konfiguraciju DHCP servera idete na DHCP server, preporučam da idete na DHCP setup, odaberete Ethernet 4, next, on će sam popuniti dosta polja, gateway će biti 1.1 adresa koju smo postavili na Ethernet 4 interfejs. Ovo je sve u redu. Opseg adresa možete da editujete, ne morate. DNS server, ja obično volim stavim javne IP adrese direktno za DNS. List time 10 minuta, možete staviti ovdje recimo 3 dana je default. I to je to. Na ovaj način, znači svi računari koji se zakače na LAN 4, odnosno na switch koji je povezan na LAN 4, dobit će IP adrese iz ovog opsega, iz ovog ovdje. I potrebno je da odradimo NAT. NAT se konfiguriše, idete na IP firewall, pa NAT, idete na plus, chain je source NAT, source adrese su 192.168.1.0/24, znači hoćemo računare sa ove IP adrese da source natujemo. Znači ovdje možete staviti samo masquerade i onda će on natovati na IP adresu iz default rute, ali mi ćemo postaviti, hoćemo koristiti onu prvu Telekomu javnu adresu namijenjenu za LAN blok. Imamo source NAT, tu adres,
2.2.2.1. I to je to. Gotovo za ovaj video tutorial. Lajkujte video, šerujte na Fejsu. Dajte podršku za ovo malo vremena koje smo izgubili na ovaj tutorial. Pozdrav, sve najbolje.